Ona se studiju, nacionalna služba za zapošljavanje uvela je neke nove usluge. O čemu se radi, o tome pričamo u nastavku i ne samo o tome. U toku je i treća faza programa Moja prva plata. U toku su i obuke neke za nezaposlena lica. Tu nešto i UNICEF se umeša u njihov rad. O svemu tome pričamo u nastavku. Vanja Stojković, zamenik direktora Niške filijale nacionalne službe za zapošljavanje. Moj današnji gost, Vanja, dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našla. Evo, jedna od novina jeste ova LinkedIn mreža, je li tako? Povezani ste sada i sa njom. Šta to zapravo znači? Pa to znači da je Nacionalna služba za zapošljavanje sada otvorila i želja nam je u suštini da što pre informišemo i poslodavci i nezaposlena lica, da smo otvorili nalog na LinkedIn poslovnoj mreži kako bi prosto bili vidljivi i poslodavcima i tačnije ponudi tom tržišta i radnih mesta, tako i svojim strankama, tačnije nezaposlenim licima u potrazi za poslom da olakšamo prosto ceo taj proces. I LinkedIn mreža je... Ajde da kažemo gledati. Poslovna mreža gde se povezujemo nacionalna služba, poslodavci, zatim ministarstva, ova privredna komora i tako dalje. Znači, međusobno smo svi umreženi na toj poslovnoj mreži i prosto sada je sav taj sistem, da kažem, kompletan. Dobro, objedinjen. Tako je, kompaktan, da možemo da razmenjujemo informacije i sa poslodavcima i sa, kažem vam, nezaposlenim licima, kako bi ceo taj proces išao lakše, kako bi ljudi bili informisaniji, kako je i sajt da bude dostupniji, ali i informacije mimo sajta da prosto naši korisnici mogu, pošto su ove društvene i, da kažem, poslovne mreže popularnije, sve popularnije, digitalizacija je čudo, tako da ovaj... I da li to znači da sada nezaposleni moraju da budu na ovoj mreži? Ne moraju, to je samo za vas, je li tako? Svi zainteresovani mogu da pristupe nalogu nacionalne službe putem linka www.linkedin.com/company/8040326, ali to postoji na našoj oglasnoj tabli. Na vašoj, tako je. Tako je, postoji i na našem sajtu, postoji generalno kada se pozove nacionalna služba i kada se traže informacije, daćemo informaciju, tako da svakako može da se dođe do celog tog posla. I sad uđemo na tu mrežu i onda tu imamo ponudu poslova, ili tako? Sve imate. Znači sve što je vezano za nacionalnu službu, za aktivnosti, za poslodavce, za nezaposlena lica, sve trenutno imate na toj LinkedIn poslovnoj mreži. Pa dobro, to je onako, modernizujemo se svi. Modernizujemo se, da. Jeste. Dobro. Ono što je takođe me iznenadilo, to je ovaj program radnih praksi ili ti saradnja UNICEF-a i Nacionalne službe za zapošljavanje. Otkud to i u čemu se sad sastoji ta saradnja? Pa ovako, mi generalno Nacionalna služba za zapošljavanje i sami znate da mi dosta pažnje posvećujemo mlađima do 30 godina starosti. Tako da generalno prethodnih godina mi smo i dosta programa i dosta, da kažem, i obrazovanja i obuka usmerili ka mladima kako bi prosto olakšali i njima potragu za radnim mestima. E sada, što se tiče UNICEF-a, i sami znate da je do prošle godine bila strategija do 2020. godine, koju smo ove godine sumirali, da kažem, da vidimo rezultate i drastično se smanjilo nezaposlenost mladih u Srbiji, ali je i dalje na tom nekom nivou da je veća, tačnije viša od nezaposlenosti mladih u EU. Stoga smo mi sa UNICEF-om došli do neku zajedničku ideju da treba pružiti još prilika mladima, ali tako što ćemo povezati poslodavce, ovog puta poslodavce sa mladima, i omogućiti im taj praktični deo gde će oni imati u vidu prakse od 2 meseca, najpre teorijski deo, ali direktno sa poslodavcem, a zatim i praktični deo. Znači, neće biti klasična obuka kao što smo do sada imali obuke za tržište rada, gde će to biti kod određenog izvođača, već će sada svi poslodavci moći da se izjasne za svoje praktikante, da kažem, koje će obučiti i kojima će olakšati sutradan zbog tih godinu dana iskustva koje non stop pominjem, ali jeste tako. Izuzetno je važno. Izuzetno je. Svi poslodavci insistiraju baš na tih godinu dana iskustva. I onda je tako došlo do dogovora, jednostavno Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja, UNICEF, Nacionalna služba za zapošljavanje i partneri su došli do zaključka da je potrebno oformiti, da kažem, još jedan program za mlade koji će se zvati Unapređenje zapošljivosti mladih kroz radnu praksu. I to je, kažem, pored stručne prakse pripravnika sa srednjim ili sa visokim nivom kvalifikacije, tačnije obrazovanja,
Tu je sada i moja prva plata, ali i program sa UNICEF-om koji će, nadamo se, još doprineti zapošljavanju mladih. Dobro. I sada na koji način će to funkcionisati? Biće objavljen poziv kao za sve ostalo? Dobro. Ili kako? Aha, biće, dobro. Biće sve kao za, bukvalno za sve ostalo. I kao što funkcioniše Nacionalna služba za zapošljavanje, mladi ćemo, prvo će se, ja mislim, prijavljivati poslodavci, još uvek nismo krenuli u realizaciju toga, dobro. Ali poslodavci će se prijavljivati poslodavci koji će, jel te, nalaziti kasnije praktikante i prvo ih najpre, kažem, teorijski učiti, a zatim i praktični deo. Nešto slično dualnom obrazovanju, prosto je to, ja to tako vidim. Aha, će imati naknadu neki nezaposleni, neku naknadu nezaposleni ili se to još ne zna? To treba sve da se precizira, ali tako? Da, to će se precizirati naknadno. Mislim da je u suštini, ne znam kako sad da ovo objasnimo, da ne zazvuči mladima, pošto smo skoro pričali o toj ambicioznosti mladih, da žele što višu platu i to. Mislim da je u ovom trenutku mnogo bitnije da se mladi, da steknu bilo kakvo iskustvo, da bi mogli da se zaposle, jer ta obuka će trajati 2 mjeseca. Mislim, ja nije 20 godina, kažem, dobro. Nešto se čuje kao obuka za tržište rada, ali će nakon toga stupati u radni odnos ukoliko budu se pokazali sa tim poslodavcem koji jel te, bude ih obučavao, bude im pokazivao kako šta treba se radi. Prosto ovo je još jedan način gde Nacionalna služba za zapošljavanje se trudi da pruži mladima šansu da steknu radne veštine i znanje kojim će moći sutra da učestvuju u potrazi. Kako bi bili konkurentni na tržištu rada, jasno je. Da li se zna već kada će da krene ovaj program od naredne godine? Ne zna se još uvek ništa. Neće do kraja godine sigurno, jel da? Ne zna se još uvek ništa, znači ja ne bih da sad, da kažem, nešto da najavljujem bez, da kažem, tačnih informacija. Ali dobro, jeste znači. Ali se očekuje, krenuće uskoro i kažem vam, u suštini, meni je skroz odličan tajming svih ovih programa, jer stručna praksa je bila na početku, pa tokom sredine godine, isto tako i pripravnica, onda je moja prva plata avgusta i onda ćemo sada da krenemo u ove. Tako da je cele godine su mladi do 30 godina starosti pokriveni. Što je dobro. Tako je, naravno, cele godine traje program za novo zapošljavanje, gdje su također podrazumevani kao teže zapošljavanje. Jeste, moja prva plata, treća faza, evo još neki dan, ili tako? Moja prva plata ide treća faza gdje sada povezuju poslodavci sa licima i treća faza podrazumeva to što privatni sektor koji je bio od 1. do 15. je produžen sada i od 16. do 30. A krenuo je od 16. i javni sektor sa povezivanjem. Tu se u suštini podrazumeva to da poslodavci zovu kandidate koji su se prijavili za te pozicije, obave razgovore, vide prosto koje lice odgovara toj poziciji i njihovom, da kažem, sistemu, radu i tako dalje. I onda se potvrđuje na sajtu, tačnije na portalu Moje prve plate, da li hoće to lice ili ne. I naravno onda ima lice 48 sati da se izjasni da li ono prihvata tu firmu. Aha, dobro. Tako. Kažem vam, prvi sektor privatni je bio i od 1. do 15. Od 16. je krenuo i javni. Međutim, produženo je i za privatni sektor do 30. da prosto uporedo mogu da se povežu svi sa svojim, da kažem, kandidatima. Aha, jeste zadovoljni brojem poslodavaca koji su prijavljeni? Jesmo. Pa bilo je ih i preko 800 kao i prethodne godine. Nije tu bila uopšte drastična razlika. Mislim da će biti uspešna moja prva plata i ove godine. Mislim da će sve to ići bukvalno, jer zainteresovani su zaista, kažem, poslodavci su dosta zainteresovani za mlade, jer prosto gotov proizvod sa fakulteta ili srednje škole. I onda ga brusiš po svom onom kako ti odgovara i to je zapravo fantastično. Onako moje prve plate zasnivaju radni odnos isto kod tog poslodavca, tako da je sve to nekako leglo na svoje mesto i moja prva plata im je kao i stručna praksa pružila da povuku mlade kadrove koji nemaju iskustva i što vi kažete da ih bruse po svojoj meri. Tako je, to je nekako čini mi se i... Po nekim svojim merilima, jeste. To je sad ta treća, je li tako, faza? Treća. Decembra se očekuje četvrta. Aha, imamo još jednu. Potpisivanje, tako je, potpisivanje ugovora. To je znači poslednja onaj finiš kada se konačno na portalu umreže i donese se konačna rang lista. Ta rang lista se sutradan potpisujemo ugovore sprem te rang liste. Koliko mesta za Niš ima? Ne znamo. Ima, ali tražimo još, je li tako? Inače tako bude. Mi uvek tražimo. Vi znate da mi smo prilično nezasiti kada su u pitanju radna mesta. I ne mogu da kažem, nama se privreda zaista razvija u Nišu.
meni je drago jer se Nacionalna služba za zapošljavanje je otprilike institucija u kojoj su vrlo vidljivi rezultati i prosto ne može da se radi ni sve transparentno i zaista su rezultati vidljivi. Znači, ne postoji mogućnost ni menjanja, ni prikrivanja, ni jednostavno tako je kako je i ukoliko ima napretka, vidi se, ukoliko nema, ne vidi se. Zato da kažem, posebno mi je drago što se Niš, iako je krenulo to 2014. da kažem negde, da ide u porasta privrede, da se to razvije, da sve ide ka nekom boljitku, i dalje se nastavilo, nema nigde zastoja, nema nigde, čak ni korona nas nije, mislim, u krajnjem slučaju. To sam da kažem, bez obzira na ovu epidemijsku situaciju, zapravo to je dobro što ide kako treba to zapošljavanje i mladih i ostalih. Tako, nama eventualno se samo menja malo tržište rada, ali svi to vrlo brzo vratilo, tako da evo ove godine se vratilo skroz na staro i sa deficitarnim i sa suficitarnim, sve je bilo kako je ranije bilo. Dobro, danas pričamo i o obukama nezaposlenih lica, o kakvim se obukama radi. Čini mi se prošle godine da nije bilo toliko obuka zbog korone, ali tako? Nije bilo prošle godine uopšte. Jeste, nije bilo, a ove godine nekako se eto i to vraća na staro. Dobro, to je nama praksa koju smo svake godine praktikovali, ali ove prethodne godine prosto zbog korone nije bilo, pa da kažem, nije bilo ni primereno da se ide recimo na taj praktični deo. Jeste, odgovornost je velika da pošalješ ti nekog. A za ove obuke koje su baš za tržište rada, jel te je od velikog značaja taj praktični deo. Mislim, nije uopšte tu poenta da se ide na teorijski deo ili da se uči samo teorija kada je mnogo bitnija praksa. Jer u suštini obuke za tržište rada jesu za zanimanja koja imate neformalno. Znači, radili ste u tom, da kažem, to neko zanimanje, ali nemate papir da dokažete da ste radili. Da znate to da radite. Tako da znate to da radite. Tako da je to u suštini, krenemo sa istraživanjem deficitarnih zanimanja, krećemo sa katalogom obuka i onda se odlučimo koje obuke su najtraženije. Ove godine smo imali i viljuškariste i keramičare. Oni su završili, imali su 140 časova, imali su, trajalo je to, 120 časova, izvinite. Njih devetoro je uspešno završilo obuku. Je li bila žena, to me interesuje? Nije. Žena možda vozi viljuškar, jel? Može, ali se nije prijavila. Nisu se prijavile žene. Ovo je pretežno bilo fokusirano na NKV lica ili lica koja su po modelu funkcionalnog obrazovanja odraslih našeg, isto koje je Nacionalna služba za zapošljavanje pruža, završili obuku, tako da završili obrazovanje. I oni su, to je u suštini i praksa, tako i radimo godinama, da uglavnom ko završi funkcionalno obrazovanje, prosto odmah nakon toga ide na obuku za tržište rada i onda kreće da radi baš u toj branši, da kažem. I to je jedan od ciljeva Nacionalne službe, smanjenje neformalnog zapošljavanja, povećanje formalnog, tako? Pa jeste. Kada ima papir, onda je svakom poslodavcu lakše prosto da zaposli. Jeste, imate keramičare koliko hoćete, ali zapravo sa znanjem i sa sertifikatom. Tako je, nema ih baš toliko. Ono što je meni drago je generalno da se danas dosta njih izjasnilo za samozapošljavanje, što znači od njih, od tih devetora, da. Aha, dobro, što je dobro. Što znači da ćemo nastaviti saradnju, pa su krenuli od funkcionalnog obrazovanja, pa su preko obuka za tržište rada i onda idemo na samo zapošljavanje, a nadamo se kasnije i stručnu praksu ili novo zapošljavanje ili ko zna koja mera druga može da se interesuje. Bitno mi je da Nacionalna i dalje ima taj kontakt sa strankama i dalje ima udela u bilo kakvom razvitku privrede u Nišu. Vanja, kako ste došli do viljuškara i do keramičara? Deficitarni. Jel da? Deficitarni su bili, tako. Šta još deficitarne? Nama su uvek mašinska i tehnička struka deficitarne, a uvek su... A i građevinci su deficitarni, ja mislim, ili da? Trenutno su i ugostiteljski radnici deficitarni. Stvarno, to je nešto novo. I ponovo su nam profesori. Profesori i učitelji su nam deficitarni. Doduše, sada su malo, da kažem, pooštreni uslovi za profesore i nastavnike, ali su deficitarni. A šta se traže, koji profesori i nastavnici? Masteri sa određenim iskustvom, tako da tu je baš potrebno malo, da kažem, dublje zakopati na evidenciju da bi se našlo lice koje odgovara kriterijuma škole. A što se tiče građevinaca, jeste, tu je deficitarno. I tu je u suštini, da kažem, delimično je to taj problem formalnog i neformalnog zapošljavanja što treba rešiti. I, ne kažem vam, imamo problema sa ugostiteljskim radnicima kojih je... A odakle tu problem?
Pa zato što se probudilo ugostiteljstvo, a ne možemo da nađemo više radnike koji će da rade u ugostiteljstvu. Jer su, da li se, možda je to i strah, pošto zbog ove korone koje, gde su dosta njih je izgubilo posao. Jeste, malo, malo pa ostanu bez posla. I onda mislim da je tu možda isto strah da, da prosto ne, ne, ne žele da se vraćaju u ugostiteljski sektor, točno u tu delatnost, dok, ne, da je dok se ne sredi sve ovo. Tako. I onda imamo baš problema sa, sa posredovanjem, a dosta ugostiteljskih objekata se javlja. Šta traže, konobare, kuvare? Konobare, kuvare, pomoćne radnike. I pomoćne radnike. Tako. Pa dobro, samo me za prosvetne radnike interesuje koje, da li to matematika, geografija, srpski jezik ili engleski, nemački? Da, engleski, nemački i matematika, mislim. Da ne sad grešim, ali mislim da je matematika, s tim što za engleski i za nemački sam sigurna. I učitelji, kažem. Oni su generalno ovaj, problem, problem je suficitalno naći, da, i dalje ekonomski fakultet i pravni, i dalje ekonomska škola i gimnazija, tako da to se ne menja godinama. Da, tu da, smo da, da, da. Stameni. Da, znam za učitelje, znam zato što su bili ovde kada su mi gostovali direktori osnovnih škola. Prosto desilo se to da kad učitelj ode na, kada, i ne u penziju, kada se razboli, nema zamena, nema ko da, nema, ali, da menja. Nema, ali da kažem, vrlo su drugo, vrlo su karakteristični uslovi koji traže, koje traže škole, a s druge strane uzmete u obzir da svaka škola ima svoje zahteve. I desilo se u više navrata da mi prosto takvo lice nemamo na evidenciji, jer su zahtevi preveliki, nemoguće je naći lice na evidenciji. Kad kažete preveliki, pretpostavljam da traže da traže radno iskustvo, da traže ovo, radno iskustvo, master, tako je, i tako, a tako je. A sve to recimo ranije nije bilo traženo, pa onda imamo lica koja su se prijavljivala, a onda koja su dugoročno tu, a ne možemo ih prosledimo dalje da rade, jer nemaju to iskustvo, sad što se tražilo. Tako je, i ove nove diplome. Jeste, ali to treba možda i da se uskladi nekako, ali dobro. Sigurno, ali da vam kažem nešto, kako smo krenuli polako, sve jedno po jedno da rešavamo. Je, doći će i to na redu. Da, jer tu smo krenuli sa dualnim obrazovanjem, pa ovaj, nekako se sve to polako. Mislim da u suštini treba dati vremena, jer sve promene su malo ovaj, otežavajuće. Bile su promene i što se tiče fakulteta i oko mastera, kome priznati, kome ne priznati. Tako da i to se uskladilo, uskladit će se i ovo, verovatno. Samo što došlo do neke promene, pa sada, eto, više odgovaraju ovi, da kažem, mlađi. Ja mislim da imamo nekoga na vezi. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan, evo je. Kad gledam Oliveru, onda mogu sve da čujem. Htjela sam da vas pitam, za osobu koja je na tržištu rada 2 meseca, mlađa osoba, pa me interesa sa srednjom školom, da li oni pozivaju otuda radnike da, da se jave ovo za moju prvu platu ili morali bi oni idu sami da se prijave tamo? Aha, evo sad ćemo sve da objasnimo. Eto, to je, htjela bi mlađa osoba da radi, ali ne znamo kako. A vidim da to pričate, ali ne znam kako. Evo sad ćemo da, sad će da nam Vanja sve to objasni. Hvala. Hvala vam puno što nas pratite. Dakle, na evidenciji je mlađa osoba, da li treba sama da se prijavi za moju prvu platu ili vi zovete? Mlađa osoba i, nažalost, sad je, meni je konkretno žao zato što je ovaj, prošao rok za prijavu. To se radi preko portala, to nije preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Prosto postoji portal Moja prva plata kao i prethodne godine gde se lice prijavljuje za određenu poziciju. Znači samo bira, samo pravi svoj nalog, samo se kandiduje za poziciju i ne jednu, može i više u više preduzeća, tačnije kod više poslodavaca. Tako da to je 31. oktobra završeno za lica i sada ne postoji mogućnost da se prijavi, ali evo informacije za gospođu svakako. Ta mlađa osoba može da dođe do mene, a u krajnjem slučaju, evo, kreće i ovaj program, unapređenje, kažem vam, zapošljivosti mladih, pa može da se prijavi naknadno za to, a svakako, vidimo se od februara, mislim, idu nam novi javni pozivi, pa tu, je, tu će biti i stručne prakse. Ja se nadam da će to lice i dalje biti mlađe od 30 godina, da će i dalje spadati u tu kategoriju, tako da ovaj, neka dođe da vidimo prosto kako možemo da uskladimo i da u individualni plan zavedemo, jel te, neku meru za to lice. Tako je, pa pretpostavljam da će biti mlada s obzirom na to da kaže gledatelj kada je 2 meseca na evidenciji, što znači da ili je fakultet skoro završen ili ovo, tako da će biti, čuli ste, još neki mesec se strpite ako umeđu vremenu ne bude ovo sa UNICEF-om. Aha. Prosto, jer moja vrata su stvarno uvek otvorena za, za bilo koju stranku, a u krajnjem slučaju na 501 241 kod moje sekretarice isto mogu da
pitaju da li sam u kancelariji, da dođu. Tako da nemam problema sa tim. Da bi, kažem vam, znali da uvedemo, jer prosto mora pre toga da se uskladi i sa savjetnikom, sa svojim individualnim planom zapošljavanja. Dakle, savjet je da potraže vas, tako, tako sam razumela. Aha, dobro. Nadam se da ste zadovoljni. Do kraja godine to su tevanja obuke za viljuškaristu i za ovo i time se završava, jel da? Ovogodišnji... Funkcionalno, tako je, 1. oktobra. Sad je, dobili smo povećanu kvotu, pa tako. Dobro. Sad imamo 140, a ne 120, pa možda ćemo da imamo još, ali ovaj, to je recimo eto, pretežno romske nacionalnosti i ovaj, eto, to je još jedan korak do obuke za sljedeću godinu. Tako da, opet, nadam se, kažem vam, ono što je meni posebno drago je što ih danas vidim kako su uzeli svoje certifikate koje će iskoristiti ovdje u zapošljavanju, gdje imaju iskustva i u suštini to je meni najveći dokaz. Pa kako da nekad vidite neko koja je apsolutno bez ikakvih kvalifikacija da završi prvo obrazovanje funkcionalno, pa onda i da nešto konkretno dobije zanat u ruke. To što nam je zaposlilo nakon obuke uglavnom preko 80%, tako da mi je stvarno drago da vidim to. Šta sad hoćete da kažete? Da 80% onih koji prođu vašu obuku zasnuje radni odnos, ili da? Baš sa tom strukom, tako. Tako. Pa dobro, to je... Odličan procent. To je fantastično. Da, mi smo krenuli od skoro da radimo statistiku za sve te, da kažem, i posle stručne prakse, da vidimo koliko ostaju i posle novog zapošljavanja koliko ostaju nakon ugovorne obaveze. Prosto zainteresovalo nas je koliki je učinak. Dobro, to je mnogo važno da imate povratne informacije i kako se pokažu. Tako, pa dobro, u suštini, mi radimo i sa poslodavcima i sa nezaposlenim licima, tako da je nama od velikog značaja da vidimo kakav je učinak nakon ugovorne obaveze. I to smo krenuli i zato smo prilično zadovoljni. Kad će to da bude završeno? Evo, to meni strašno interese. Kada ćete ovdje da dođete? Kada bude završena konferencija, sada decembra. Aha, dobro. Imaćemo sve informacije, naravno, za ono što se završilo. Što se tiče mera koje su još uvijek u toku, kada se budu završile, vidjet ćemo. Dobro. Vanja, kakva je trenutna situacija na evidenciji nacionalne službe? Eto, to je još jedna stvar koja mogu da se pohvalim. Od 2014. mi smo drastično smanjili broj nezaposlenih lica i recimo u COVID-u je taj broj bio do 35.000 na nivou filijale, na 24 na nivou grada, a sada smo došli do to nekih rekordnih oko 22.000 na nivou grada, a 33 na nivou filijale, što je zaista, ja zato kažem, to je jedan vidljivi rezultat gdje prosto ne može da se nešto izlažira, ne može da se prikrije, ne može da se sakrije i najbitnije je da smo došli na 33.000 na nivou celog Nišavskog okruga, a na 22.000 kada je u pitanju grad Niš. Pa dobro, prilično, fantastičan je rezultat zaista, ali mislim da su puno tome doprinijele i mere vaše. Vi sa svakom lokalnom samoupravom u okruženju, koliko ja znam, imate sklopljene ugovore o zajedničkoj realizaciji programa zapošljavanja. Tako je. Mi sa svih 12 lokalnih samouprava, znači 11 opštine i grad, imamo sporazume o uređivanju prava i obaveza za sprovođenje mera politika zapošljavanja i to je zaista jedan od uspeha također nacionalne službe jer prepoznajemo prosto sa lokalnim samoupravama šta je, da kažem, najveće interesovanje ljudi na teritoriji našeg grada ili okruga. Zapošljavanje je generalno jedan od najvećih problema današnjeg vremena, pa... Svuda, tako je. Tako je. Tako da ta šansa gdje ljudima, mladim ljudima recimo se da šansa, starijim ljudima da se zaposle, evo, ja se nadam, vrlo će brzo da krene i obuka u Laoniju. A koga je teže zaposliti, mladog čoveka ili stariju osobu? Pa zavisi. Ja nekako mislim da starije je teže dolaze da posle. Pa zavisi. Da? Zavisi. Zato što, kažem vam, mladima fali ta godinu dana iskustva. Ti godinu dana iskustva. Dobro, a ovim starima fali mladost? A starijima, pa zavisi, kažem, recimo, prosto, evo, primjer, sad da navedem jedan. Starije, recimo, je teže zaposliti u fabrikama gdje je mora da se prođe određeno testiranje. I prosto stariji od 50 godina imaju problem sa tom brzinom, okretljivošću, pokretnima rukama. A mladi, recimo, nemaju tu problem. Ali, s druge strane, stariji imaju iskustva koje mladi nemaju i to u praktičnom delu, ne samo u teorijskom, što mlade dovodi pa onda u nepovoljnu situaciju. A s druge strane, s treće strane, da kažem, ja sam zadivljena koliko stariji od 50 grizu da nađu posao. Pa jeste, važno je. I žele, i ambiciozni su, i nemaju problem, i nemaju tolike, da kažem,
želje za visokim platama. Mm-hmm. Mislim, ne, nemaju želje. Imaju želje, naravno, da budu plaćene. Svi volimo da imamo velike plate, to je nekako da, normalno. Da, kako raste minimalac, tako rastu i naše ambicije za većom platom, mm-hmm. ali nisu toliko, da kažem, ambiciozni kao... Nije im toliko bitna kao... plata koliko mi je bitno da rade. Tako, tako. Da, i njima je bitno da rade pre svega. Aha. Dobro, a muško-žensko, ali to ima neke veze? Ko lakše dolazi do posla? Ja nekako pa mislim muški. Pa i ja isto to mislim. Nalaze. Još uvek smo na nekih 50% da je žene i više na evidenciji. Tačnije da preko 50% čine žene na evidenciji. Mm-hmm. Približili smo se polovini, da bude pola-pola. Dobro, ali znači smo ide na bolje dalje... tu, jel da? A ide nije više 55%, nego je 51%. Mm-hmm. Ali smo i dalje preko 50%. Ja se stvarno nadam, postoje neki poslodavci koji traže isključivo žene. Pa dobro, ali to pretpostavljam da su za neke fabričke poslove, a ne za neke intelektualne, jel da? Ima? Ima i administrativnih radnika gde... Čak i fabrike mogu da traže administrativne, ne traže samo po proizvodnim pogonima. Mm-hmm. Mislim, to je sve zavisi od potrebe u tom trenutku. Mm-hmm. Sada, recimo, neke fabrike nisu sa proizvodnim pogonom bile sve vreme aktivne. Pa su im trebale druge, da kažem, ili pravne službe, ili kadrovske. Ili... Jel te mislimo na ovu novu fabriku koja... Jel da? Ne, na nju još ne mislimo. ja čekamo već. Aha, na dobro. Nju još ne mislimo, oni i dalje management formiraju, uh-huh. a nisu se javljali skoro sa zahtevima, imaju oglase kod nas povremeno, s tim što proizvodnja nije krenula i molim ljude da budu strpljivi za to. Mislim da će to ipak krenuti sljedeće godine, jer prosto nisu još krenuli, nisu se otvorili. Žao mi je stvarno da razočaram ljude kad dođu, a dolaze sa željom. Aha, dobro. Dolaze sa željom uh-huh. da krenu da rade tamo u toj fabrici i čak više imamo ponuda, čini mi se, da pređu iz drugih fabrika tu, ali... Pa zato što se priča da će biti bolje plate. Je li tako? Tako je, ali to je zdrava konkurencija. I to je dobro, tako je? Tako je, ali svakako mislim da trenutno treba da se razmišlja o postojećim radnim mestima, a ne da ostajemo bez radnih mesta, jer još uvek se nije otvorila fabrika. Mm-hmm. Prosto nema potrebe za takvim stvarima, a s druge strane, znate kako, priča je priča. Da, pitanje je kad dođu šta će da se... Poslodavac je odličan, ali poslodavac je odličan kao i svi ostali poslodavci. Meni prosto su svi oni dragi iz nekih određenih razloga, jer oni svoje zaposlene tretiraju na meni dobar način. I ukoliko postoji neki problem, naravno sa nacionalnom se to rešava posredovanjem. Znači, nikada nismo... Zaista su poslodavci ti inostrani i te velike fabrike pomogle dosta u, da kažem, ovom smanjenju broja nezaposlenih. Tako da su meni oni svi isti i drago mi je što imam saradnju sa svima odlično. Mm-hmm. Ma dobro vama, šta kažu zaposleni? Jesu zadovoljni? Jesu. E pa dobro, to je važno. Jesu. Naravno, sada, znate kako, nikad nije... 100%, možda nekad ima neko nezadovoljan, pa ali dobro, to postoji, to je svudan, mislim, to postoji tako svuda. Je, da, tako to je. Ono što mi također, Vanja, interesuje, to je vi pozivate ljude, ali tako, kad zatraži, na primjer, ne znam, ajde, oni zatraži 50 radnika, vi pozivate one koji su na evidenciji, ali tako, i kažete im, oni traži... one koji su na evidenciji, koji u individualnom planu zapošljavanja su se izjasnili da žele da rade ili u Leoniju, ili bilo nekoj... kojoj fabrici. Aha, to je znači važno šta se... Da, zato ja uporno ljude pozivam na individualni plan zapošljavanja, uporno pričam da je izuzetno bitno šta se kaže u tom individualnom planu, da je izuzetno važno kako će da razgovara s savjetnikom, da savjetnik pita uvek sa razlogom nešto lice i da mora iskreno da odgovori. Jer ukoliko lice kaže da ne želi da radi u fabrici, neće ga prosto savjetnik pozvati za fabriku kada fabrika ponudi radno mesto. Uh-huh. A onda dolazimo nekad i do deficitarnih zanimanja. Tačnije, nije to deficitarno zanimanje. Imamo koliko hoćete na evidenciji, ali ne možemo da ga prosledimo za to radno mesto. Kad neće. Se nije izjasnilo tako. A onda dođe i pita zašto me niste prosledili. Aha. I sad tu je taj nesporazum gde ja uporno nezaposlenim licima pokušavam da... Pa može on to da promeni, da kaže, čekaj, nisam hteo, sad sam čuo, tamo je dobro. Naravno. I šta sad treba da dođe? Kod savjetnika direktno i da kaže da bi želao... Ne treba da čeka ono vreme kada treba da se javi, nego može da dođe i van toga. Dobro. A ako odbije? Ako odbije, zovete ga jedan put, ako odbije, drugi posao. Put, posao, odbije, treći put. Ima šansi tri puta da odbije posao. Jel ima takvih? Ne. I to je, recimo, još jedna stvar koja je
To je već neki dublji problem i nacionalne službe i centra za socijalno, da kažem. Znam, zato i pitam. Jer ima onih koji vole da bude na evidenciji da bi neka prava ostvarili, zapravo ih ne interesuje da rade. Šta se njima? Da, ima. Pa svaka medalja ima dve strane, znate. I sve to je naš poziv da mi baš te ustanove koje su za socijalno ugrožene kategorije smo povezane, da sarađujemo, da međusobno znamo jedni od drugima šta i kako je. I mi imamo protokol u Nišu o saradnji baš sa Centrom za socijalni rad, za porodični smeštaj, za Duškom Radovićem i tako dalje. Tako da mi međusobno možemo da razmenjujemo informacije i olakšamo taj put, ali prema zakonu o radu ne, to nije u redu da lice koje je na evidenciji, koje je tu da bi ostvarilo neko drugo pravo, bude upućeno na posao, da ode na, ili ne ode na razgovor za posao, ili ode i odbije. Jer to se briše se sa evidencije. A briše se sa evidencije, tako. Dobro. Ono što bih također naglasila jeste veliki problem u posljednje vreme. I stvarno morala bih da podržim tu svoje savjetnike kada je u pitanju prijavljivanja na evidenciju, gde se stvarno nekih godinu dana prijavljivalo preko telefona, ali mislim od juna je to se uvelo opet ličnim prisustvom. Zaista smo javili sve, svi su obavešteni telefonom da sljedeći put moraju da dođu lično. I kada se brišu sa evidencije, kada ne dođu, nisu za to krivi savjetnici koji su obavestili na vreme, već lice koje nije došlo, jer mora ličnim prisustvom da se prijavi na evidenciju. Pa zaboravi se možda. Koliko je se toleriše, bar neki period? Naravno. Mi imamo jedno kašnjenje u toku godine je dozvoljeno i tada može da se popuni izjava. Nismo mi, mi smo baš prilično popustljivi za te stvari, jer kažem vam, svesni smo da je to socijalno ugrožena kategorija i svesni smo da mnoge druge stvari zavise od naše evidencije, to je od toga što da su na našoj evidenciji, ali ne treba koristiti prosto to što smo i popustljivi, to što smo tolerantni za neke stvari. Isto tako želim da svi znaju da kada je lice u izolaciji ili kada je bolesno od COVID-a i ne dođe na evidenciju, da sa dokumentacijom lekarskom opravda sav taj period. Mi moramo da ga skinemo ukoliko se ne pojavi, ali ćemo pravdati sav taj period. Pa ćete ga vratiti, jel da? Tako je, vraća se i povezuje mu se taj rok, nema prekida, nema ničega, ali je prosto potrebna validna dokumentacija koja lekarska, tako da imamo dokaz da je to bilo tako. Ili rešenje iz inspekcije, tako, da je u izolaciji. Da, dobro. Nekako pretresli smo skroz poslovanje nacionalne službe, ili da? Hvala puno što ste izdvojili vreme za nas danas. Znam da je petak, ali uvek kad god zovem vi dođete i hvala vam zaista puno. Hvala vam što ste zvali, uvek rado viđen. Na tome. Vanja Stojković, zamjenik direktora nacionalne službe za zapošljavanje, bila moj gost. Idemo na reklame.